Dame i gospodo, otvaram 117. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. U sednici prisustvuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustvuju i gospođa Stamena Zdejković iz Republičkog zavoda za statistiku, gospođa Sonja Niković iz Ministarstva finansija, Anastazija Tanja Đelić iz Ministarstva finansija, Predrag Aleksić iz Ministarstva finansija i gospodin Branko Drčević iz Ministarstva finansija. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predložen sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o akcizama koji je podnela vlada. Druga tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju konvencije o zajedničkom tranzitnom postupku koji je podnela vlada. Treća tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju konvencije o pojednostavljenju formalnosti u trgovini robom koji je podnela vlada. Četvrta tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu projekat unapređenja zemljišne administracije u Srbiji između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koji je podnela vlada. Peta tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koji je podnela vlada. Šesta tačka, razmatranje predloga odluke o programu zvanične statistike u periodu od 2016. do 2020. godine koji je podnela vlada. Sedma tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljane dveju zemalja koji je podnela vlada. I osma tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma između vlade Republike Srbije i vlade Republike Finske o bavljanju plaćenim poslovima članova porodice zaposlenih u njihovim diplomatskim misijama, konzularnim predstavništvima ili misijama pri međunarodnim vladinim organizacijama koje je podnela vlada. Ko je za predloženi dnevni red, molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno usvojio predloženi dnevni red. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Koliko se niko ne javlja za reč, pitan članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o akcizama koje je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Koliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam člana odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju konvencije o zajedničkom tranzitnom postupku koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je i ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Koliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju konvencije o pojednostavljenju formalnosti u trgovini robom koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Republike Srbije i Međunarodne banke za obnovu i razvoj koji je podnela vlada. Da li se neko javlja za reč? Koliko se niko ne javlja za reč, stavljam na glasanje ovaj predlog. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za 9 glasalo, 9 ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom.
Prelazim na 6. tačku dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Koliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog odluke o programu zvanične statistike u periodu od 2016. do 2020. godine koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje, za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je i ovaj predlog odluke u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je predlog zakona o potvrđivanju sporazuma između Vlade Republike Srbije i Vlade Republike Moldavije o ukidanju viza za državljane dveju zemalja koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje, za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na 8. tačku dnevnog reda, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje ovaj predlog koji je za. Zaključujem glasanje, za 9 glasalo 9, ukupno 9. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je i ovaj predlog zakona u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa svim tačkama dnevnog reda, zaključujem 117. sednicu odbora i zahvaljujem se svima na učešću u radu.